u Palanačkoj gimnaziji okupljanje maturanata. Recite nam, koja ste vi generacija? Mi smo generacija koja je upisala druge godine rata, 1942. Pa smo 1946. upisali gimnaziju, 1954. smo maturirali, tako da je sad 61 godina od mature, ali posle 50. godine mi se viđemo svake godine. Tako da održavamo tu tradiciju i nije loše. Tu ćemo malo da se prozovemo, da odamo poštu našim umrlima. Evo stiže Martinović Verica, dobrodošla. To je... Ovo je sestra pokojnog Martinovića, šahiste, rođena sestra. Tako mi se... Koliko vas je bilo u generaciji? Pa u generaciji bilo je tri odelenja, ovo treće odelenje, ali bit će nas, nadam se, negde oko 20-25, idemo posle na ručak, malo ćemo da da se podsjetimo nekih dragih trenutaka od rođenja pa do groba, najljepše đačko doba, i uvek imamo emocije na vidu, tako volimo se. Mi smo bili generacija koja se volela, poštovala i dan danas smo kao braća i to nas drži. Mnogo smo tužni na ovo promenjen sistem vrednosti i ovo vreme, da niko nikog ne poštoje, niko nikog ne voli, svi su u svađi, strašno je. Izumiremo u svađi. Od profesora, da li ima neko da je živ? Od profesora nema. Nema. Ima naši koji su bili profesori. I direktor jedne beogradske gimnazije, Naja Arsić je bio, direktor ove naše gimnazije ovde bio je Rade Živanović. Vogi Milošević je bio direktor, Zlatić, profesor ovde, Nada Vučković, Gordana Šumonja, doktorka Ljubinka je, Vesić, mome Vesića žena. I ima nas ovde, ima nas sa svih strana. Ja pre nego što uopšte krenemo da nešto kažemo, mislim da bi bilo najbolje da minutom ćutanja odamo poštu našim preminulim drugovima između dva susreta, znači od prošle godine do ove godine. To su Jova Jodić, to je Gordana Stokić, to je Žira Stojanović i Sava i Maričić Roksandra ili Nastić Roksandra. Pa evo, predlažem da prvo minutom ću... Pa, slava i... Hvala svima koji su danas došli po ovakvom vremenu, da stvarno budemo zajedno, da se izmenjamo misli, da izmenjamo i probleme i raspoloženja i da se danas koliko toliko možemo družimo. Evo, mi se uvek vraćamo ovoj našoj školi, ovom našem hramu. To je hram naše i učenosti i naše kulture. Škola koju smo mi uvek uvažavali i danas uvažavamo. Smatramo da i današnje generacije možda tako misle, kao što smo mi mislili, kao što se mi prema ovoj školi odnosimo. I naš profesorski kadar iz onog vremena je stvarno bio kadar za svaku pohvalu. Ono što su oni nama usadili, ono što su nama dali, ostalo nam je za ceo život. Pa hvala stvarno i njima. To su bili izuzetni stručnjaci, izuzetni ljudi. Čula sam neki dan za neke matematičare koji su iz gimnazije odavde otišli, pa su profesorima na elektrotehničkom ili arhitektonskom fakultetu pokazivali šta znači doneti matematiku, znanje matematike iz srednje škole. Da, bome. Kasnije, eto, kad smo iz ove škole izašli, mi smo se opteretili poslom, strukom, stručnim usavršavanjem, porodi, mislili smo o porodicama, o deci, o stambenim pitanjima, tako da stvarno život je tako bio pred nama i mi smo ga, kako smo ko od nas mogli, do sada proživjeli. Mi danas imamo 80 godina,
Danas je 61 godina od mature, 69 godina od upisa. Stvarno predlažem da iduće godine bit će 70 godina, da bude mali jubilej i da svi mi koji smo danas ovde budemo i iduće godine ovde. Da niko ne dostaje i da niko izostane, da niko ne izostane od prozivke. Sve svoje probleme, dostajemo sve svoje bolesti, jer mi smo danas ljudi sa podosta bolesti, teško...